Što se tiče ostvarivanja prava na novčanu socijalnu pomoć ljudima kojima je isteklo ovo pravo i gde je proteklo 3 meseca, ja ih molim da se strpe neki dan, očekujemo određene instrukcije od strane ministarstva. Ukoliko određene instrukcije ne stignu, znači ja ću se opet obratiti ovoj grupi korisnika putem sredstava javnog informisanja. Što se tiče podizanja novčane socijalne pomoći na šalterima, mi još uvek nemamo informaciju da li naši šalteri pošto će raditi i kako će raditi. Tako da takođe bit će naši korisnici obavešteni u smislu da li je potrebno davati ovlašćenja ljudima koji ne mogu, koji će moći da podignu novčanu socijalnu pomoć za one ljude koji to ne mogu i koji su ugroženi. Naravno, tu postoji određena procedura, ne može svako da dobije ovlašćenje, mi moramo tu ozbiljno da sprovedemo proceduru koja jeste malo drugačija nego mimo vanrednog stanja. Takođe bih zamolila predsednike mesnih kancelarija da obrate pažnju na svoje sugrađane, odnosno da nam dostavljaju informacije putem telefona da li u njihovim mesnim zajednicama, to naročito važi za sela, da nam dostavljaju informacije šta se događa sa starim sugrađanima iznad 65 godina, da li je potrebna negde interventna pomoć i tako dalje. Mi, kažem, dok god da imamo, moramo da imamo maske i rukavice. Sada smo nešto putem, kažem, privatnih veza nabavili, maske imamo veoma malo. Dok god budemo imali maske i zaštitne rukavice, mi ćemo moći da radimo i na terenu, ali u slučaju da nam ponestanu maske, mi nećemo moći, znači, da sprovodimo terenski rad i morat ćemo da se organizujemo na malo drugačiji način.